Mihajlo, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koji je bio tvoj prvi utisak kada si video bilbord. Pa, moje subjektivno mišljenje da ja prvo nisam htio da budem na bilbordu. Nekako to sve za tja generacija, nekako ne volim da me ljudi uzdižu i onda kad vidi da sam tja generacija i onda će ceo grad da zna sam tja generacija i onda će svi da me hvale tako i onda ne znam, uglavnom ja ne volim to toliko da me ljudi uzdižu kao da sam ja neko sad više biće za njih, samo zato što sam dobio tja generacija, ali eto, pomirio sam se sa tom činjenicom da sam na bilbordu, da sam tja generacije i eto, činjenica. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa, moralo je da su, naravno, uloži dosta rada i truda, ali nikad nisam ni pomislio da će budem tja generacija dok nije došlo do kraja osmog razreda. Zato, mislim, ja sam bio uvek među najboljima tu sa takmičenjima i sve, ali tek kada se na kraju prebrojilo sve, svi kojeni kada su se prebrojili za tja generacije, tek sam tada video da ima šanse da budem tja generacije, na kraju se ispostavio da ću ja da budem tja generacije i eto, tako je došlo do toga. A kako su reagovali roditelji i prijatelji? Svi su me baš dosta hvalili, sada vidim nekog prođem, šedam se ulicom i samo me neko pohvali, je tu sam za tja generacija. Svi su me dosta hvalili, neko su me svi previše uzdizali i ne volim da me toliko ljudi uzdižu. Kaži mi kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki poseban način rada? Pa ja sam učio dosta kampanjski, bih rekao. Uvijek sam radio sve u zadnjem momentu, ali na primjer, kada nešto nemam neku bolju za radom, kada me nešto mrzi da nešto naučim, samo pomislim, bolje da sad ovo naučim da uradim, nego da sad ne naučim, da dobijem 4 i onda posle moram da ispravljam, da opet moram da učim i najbolje samo da sad naučim i da se nateram. I ako me mrzilo ovako sam, imam uvek bolju za radom, većinu. Da li su postojali predmeti koje si posebno vola? To su matematika i fizika. Matematiku me uveo učitelj još u 3. i 4. razredu. On je video taj potencijal u mene za matematiku i poveo me na takmičenje. I tu sam išao na takmičenje i dobro sam polazio i onda sam kasnije me nastavnica matematike u 5. razredu opet terala. I tu sam opet išao na takmičenje iz matematike i krenuo sam još 6. na takmičenje iz fizike i na tome sam ostao. Bio sam samo na ta dva takmičenja i samo sam na ta dva ostao, zato što ako se obuziram na više takmičenja, onda ne mogu da se usredsajem samo na ova dva i samo sam htio da se usredsajem na dva ova najbitnija meni. Latinska izreka kaže ne učimo za školu, već za život, da li je to možda bio i tvoj moto? Pa, na primjer, kada vidim nekog da, na primjer, zna neke razne činjenice za geografiju, za istoriju, biologiju, neko, zanimljivo mi da slušam tog čoveka. Vidim da je obrazovan i to mi jako ovako lepo je, stvarno. I onda ne učim za školu, nego učim za život. U stvari ipak bi, kad bolje razmislim, ipak bih rekao da učim za sebe. Da, za svoju volju, za sebe što ja želim to nešto, ali znam da što sam interesovan sam za puno stvari. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kako si je savladao? Pa matematika i fizika su mi najviše ležali i sad treba da upišem srednju školu. Sada matematički smer u gimnaziji, prirodno matematički smer postoji u gimnaziji, to mi je nekako bi imalo najviše smisla. Drugo, ne znam šta bih upisao, zato što, na primjer, informatika, to nekako volim, ali nije mi to kao matematika i fizika. To je moja stvar, matematika i fizika, i to sam uvijek voleo i nije mi bilo teško se odlučiti za matematički smer. Na koju stranu krećeš dalje, matematički smer, prirodno-matematički u gimnaziji? Prirodno-matematički, kasnije, na primjer, za fakultet, nisam još razmišljao, ali to prirodno-matematički smer mi je odlična osnova za bilo koji fakultet kasnije i još nisam odlučio, nešto će da me sinu ove 4 godine da želim da budem u životu i to ću da radim.
Sad mi kaže nešto o sebi van škole, imaš li neki hobi, šta slušaš, šta čitaš? Pa knjigo ovako ne čitam toliko, čitam uglavnom samo lektire kad je obavezno, ali zato sviram klavir već godinu dana i gitaru već sviram mjesec dana. Muzika mi je veoma bitan deo života i želim da mi to bude hobi kroz ceo život. Ovako treniram atletiku već 3 godine, to isto, ovako imam veliku ljubav za tim sportom. Ostali sportovi mi ne zanimaju toliko, ovako za loptu, ne znam, nekako ne ide mi toliko, ali atletika nekako i talentovan sam i volim i eto. I za kraj neka poruka, želja drugima? Poruka i želja mlađima od mene je da stvaraju radne navike što pre i da uče to što će, mislim da će tako prođu bolje kroz život. Svako kad imaš radne navike, kad nemaš radne navike, mnogo ti je teže sve u životu, sve te mrzi, sve ne možeš, sve ćeš da se provlačiš nekako, da hvataš krivine kao što kažu. I najbolje je da stvaraš radne navike što mlađe.